Ovo više nije život. Ovo je smak sveta u slow motionu. Samo što je vreme ubrzano pa ne primećujemo. Sve su ovo isplanirali još 1947. godine u Roswellu. Samo su čekali da budemo dovoljno debeli i nakljukani sa karijesima u zubima da bi mogli da nas kontrolišu preko fluora u pasti za zube. Potpuno se razumemo. Ovaj paradajz što jedeš je genetski modifikovani hibrid paradajza i svica. Pa ti zbog toga svetle oči do 4 ujutru dok blejiš na TikToku. Potpuno se razumemo. Lažu da nas ima 7 milijardi na planeti Zemlji, da bismo mislili da nas je previše i da bismo prestali da se razmnožavamo. Potpuno se razumemo. Ali ti znaš neku drugu rečenicu osim potpuno se razumemo? Ili jednostavno voliš da ponavljaš kao papagaj? Jesi ti možda plašiš da te prisluškuju preko telefona? Ti baš moraš sve da pokvariš. Prisluškujem ovog lika 2 nedelje dosadan je. Samo ga slušam. Samo veli paradajz, sir, limun, beli tragovi na nebu. Znaš kad mi ga je već preko glave? Potpuno se razumemo.